Poštovani gledalci, želim vam dobro jutro. Moje ime je Mirela Živković, gledajte emisiju Uz jutarnju kafu. Novinarsku karijeru započeo je u našoj borbi, nastavio u frankfurtskim vestima i nedeljniku Standard. Televizija Enter mu je bila prva televizijska stanica, na B92 je radio kao urednik vesti, a trenutno je koautor emisije Dobar loš zao sa Markom Vidojkovićem na televiziji Šabac, ali i kolumnista lista. Danas gost emisije je Nenad Kulačin. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro i bolje vas naša. Evo, ova impozantna za sada novinarska karijera. Prođe u jednu minutu cela, ali ono što mi je sada veoma važno, pored te emisije koju radim na televiziji Šabac sa Markom Vidojkovićem, to je da mi je zvanično mesto novinar u Glasu Podrinja, to je jedan od najstarijih srpskih nedeljnika, lokalna novina Šabačka, tako da ne bih volao da se i to izostavi. Interesantno je da ste rođeni u Beogradu, pa ste živjeli u Boru, ukoliko se ne varam, pa ste se vratili za Beograd. Da, pa tate je bio inženjer metalurgije i onda smo iz Beograda otišli za Bor, pa sam se ja vratio u Beograd na studije i radio, onda sticam tih nekih životnih okolnosti kad tako se desi neka simpatična ponuda, presekao sam, pa sam otišao u Šabac na par meseci i evo, krajem aprila bit će tačno 10 godina kako sam u Šabcu. I zavolili ste Šabac? Da. Gotovo kao Bor i Beograd. Šabac je stvarno fenomenalan grad, možda mu jedino nedostaje univerzitet pa da bude pravi grad po svim tim standardima i merilima, a i što je najvažnije, na 50 minuta do 60 je od Beograda, tako da zahvaljujući vama, Beograđanima, koji ste svi zauzeti, koji vam se društveni život svede na to da odete do tržnih centara i do velikih trgovinskih radnji. Mi u Šapcu malo i šetamo, izlazimo, Sava nam je mnogo bliže nego vama, Sava i Dunav. Ne treba nikakav schedule da se upisuje kad mogu da se s kime vidim, dovoljno se čujemo telefonom. I onda, da li zbog toga što sam otišao iz Beograda, ali uglavnom sada više viđa drugari iz Beograda i prijatelje nego ranije, jer sad kada dođem i kažem, ajde da vidimo kafu, došao sam u Beograd i Šabcom, kaže, ajde moram. Onda imate prioritet, onda se nađe odmah vremena. Da, tržni centri moraju čekati drugu priliku. To je inače i kritika sad i društva vaših prijatelja koji žive u Beogradu ili generalno to mislite? Pa ne, to je jednostavno veliki grad. Meni, ja Beograd volim najviše na svetu, meni deca žive i rastu u Beogradu i volim i tu gužu, volim i sve, ali život u manjim gradovima, unutrašnjosti ima neku svoju draž, ima neku svoju, ako ništa drugo, završiš sve sa registracijom na vreme, završiš sve sa dokumentima na vreme, kod lekara možeš i preko veze da odeš i se svi znaju, tako da u principu ima svojih prednosti, čak i u ova teška vremena živjeti u unutrašnjosti. Još ako tamo nisu na vlasti, ovi koji su vam u Beogradu, onda je to dodatni benefit. I pomenuli ste da se međusobno svi znaju i vas sigurno poznaju, jer dugo... Pa Šabac je specifična sredina. U Šabcu neko ko je na bilo koji način istaknut, živi sasvim normalan život, bez ikakvih tenzija, bez ikakvih pritisaka, bez... Jednostavno, ljudi doživljavaju da to što neko tamo radi, doživljavaju to kao njegov posao sasvim normalno i nema tu neke euforije i nekog, ajmo da se slikamo, ajmo ovo, bravo majstor, ili ua, desilo se ua 2-3 puta, ali u principu ne, to je idealna sredina za miran porodični život. Idealna sredina za gledanje emisije Dobar loš zao. Za snimanje. Za snimanje zapravo, ali pretpostavljam da Šapčani rado gledaju emisiju i da ste negde prepoznati kao... Pa to je... Kao javne ličnosti čije se mišljenje ceni. To je sada već problem našeg društva kada mi živimo u situaciji da je emisija jedne regionalne televizije postala ono što se kaže nacionalna. Bogu hvala, sada ima tih emisija više. U jednom trenutku smo bili mi i Kesić. Jer Ivan Ivanović je tada radio više zabavnu nego satiričnu političku emisiju. A sada, hvala Bogu, imamo i drugare koji rade Pljiže. Evo i Olja Bećković se vraća u studio, hvala Bogu. I svi smo mi drugari, svi se mi međusobno znamo, poštujemo, uvažavamo, tako da sada postoji taj neki
pluralizam, najde da kažemo, privid neki da imamo određenu vrstu slobode, da možemo da kažemo ono što mislimo, šta verujemo, a mislim da je to bitno da postoji televizija poput naše, jer u ovom trenutku ja ne vidim gde bismo, Marko i ja, mogli da radimo emisiju Dobar loš za osebno televizije Šabac i na televiziji naša koja reemituje našu emisiju. Tako da sačekat ćemo mi još neko vreme, ali eto, ima nas. Ali pomenuli ste i povratak drugih televizijskih lica i televizijskih emisija. Da li mislite da sada polako dolazi sve na svoje mesto? Ne, daleko bilo da dolazi sve na svoje mesto. Olja Bećković bi radila na RTS-u, a ne bi radila na kablovskoj televiziji. Tako da, daleko smo mi od 2012-13. godine po pitanju tog medijskog spektra, jer nemojte da zaboravite, mi smo sve dok, što ja kažem, prvorođeni nije uzeo... Inače, za one koji ne znaju, prvorođeni se u vašim kolumnama, odnosno odnosi se na predsjednika Srbije. Jednostavno, istorija pre njega nije postojala. Da. Od njega je sve krenulo i setimo se samo situacije u kojoj je on bio pre nego što je došao na vlast i današnje situacije. Čak kad razgovaramo i o medijskom spektru za vreme Miloševića, pa baš smo skoro pričali o tome da za vreme Slobodana Miloševića imali smo u Beogradu dve radio stanice koje su se slušale od jutra do sutra zbog vesti Radio Indeks i Radio B92. Imali smo s vremena na vreme i Studio B, imali smo čitavu lepezu dnevnih novina Blic, Glas javnosti, Danas je tad počeo kao nastavak naše borbe, imali smo dosta ovih lokalnih medija, bile Nedeljni telegraf, da ne zaboravim, čitavu lepezu nedeljnika koji su bili mnogo čitaniji i uticajniji nego što je danas situacija. Dolaskom Aleksandra Vučića prvo smo izgubili debatu. Znači, prestale su da se organizuju debatne emisije, jer jednostavno opozicija nije smela da se čuje i da se vidi. Bilo je možda prvi godinu dana još i nekako, onda su već krenuli pripreme za izbore vanredne 2014. godine, tako da je već tada sve bilo zatvoreno i mi smo sad dobili situaciju da više i nemamo medije, nego imamo megafone. Megafone ove vlasti koje služe samo da bi se, ja to volim da kažem, onako možda malo i kolokvijalno podizao rejting. Jer to čovek koji je samo bitno koliko mu je dignut, mislim, ono, da li je bolji nego viši, nego veći, nego što je bio juče. I u tu svrhu često koristi razne viagre da bi taj rejting mu se zadržao, a najveća viagra trenutno je ova kampanja Budućnost Srbije, po mom strogom mišljenju. Ali kada govorimo generalno o medijima, dosta se govori o tome i svima je sve jasno, ali opet sa druge strane nekako se čini da se vladajuća koalicija ne stidi toga i da često i predsjednik Srbije drži, kako ste rekli, monologe u emisijima. Da, on je ja to volim da kažem, ovo je updateovana verzija Slobodana Miloševića. Za vreme Slobodana Miloševića imali smo situaciju da se on nije pojavljivo u medijima. Pojavljivo se bez tona. Pojavljala se slika da on sada primi nekog, pa tu samo imate samo sliku i saopštenje. Ja ne znam, on je održao nekoliko govora. Ne sećam se da je davao nešto intervju, eventualno sve na vreme da neku izjavu, ono kada dođu kod predsjednika Amerike za govor nacije, ono pa on stave kameru ispred njegovog radnog stola i on nije na taj način zloupotrebljavao medije, ali su zato ljudi oko njega ubijali. Ja sam to volio da kažem, uvek je slao nije se on pojavljivo, uvek je slao svoje pse i kerove da laju. E sad mi kod Aleksandra Vučića imamo situaciju da je on taj koji non stop je na televizijama i ja vodim zanimljivu statistiku o njegovom pojavljivanju koja, nažalost, nije tačna i teško je utvrditi
stvaran broj minuta koji on na dnevnom nivou bude prisutan u našim životima putem ekrana. Na nivou cele prošle godine, samo na osnovu snimaka koje je on objavio na svom zvaničnom YouTube kanalu, Aleksandar Vučić, kada se saberu sve te sekunde, minuti i sati koje je on proveo prošle godine u tim snimcima, a to su snimci koji su emitovani negde. Njegov prosek je bio 19, nešto minuta na dnevnom nivou, znači 365 dana Aleksandar Vučić se prošle godine pojavljivao nešto više od 19 minuta dnevno u proseku. To nije egzaktno i tačno, zato što vi imate situaciju da sve televizije koriste te njegove konferencije za štampu za svoje izveštaje, pa kada dodate te po minut, dva i tako dalje, to bude mnogo više, puta pet televizija sa nacionalnom frekvencijom, pa puta x televizija sa lokalnom frekvencijom, dođete da je to mnogo veći broj. Ali ovo je jedino egzaktno što sam mogao da koristim kao reper, kao parametar. U januaru ove godine, za 31 dan januara meseca, njegov prosek se povećao na 22,1 minut. Znači, 22,1 minut dnevno u januaru smo mi i Aleksandra Vučića gledali preko malih ekrana, minimum. U februaru je taj prosek otišao na 33,2. Znači, više od pola sata dnevno smo mi njega gledali u februar. I sad, zamislite da se on samo pojavljuje, da ništa ne govori. Pola naše nacije koja izlazi na izbori govorit će o tome kako je lep, kako je zgodan, kako nema nikog lepšeg, jer nikog drugog ne možete da vidite. Još ako kaže nešto, nema šanse da u to neko... Znači, ti moraš da budeš toliko isključen iz toga što ti se nudi, toliko moraš da budeš posvećen tome da ne veruješ u to što on priča, da bi to njegov uticaj minimizirao na sebe. A zbog čega mislite da predsednik Srbije ima toliku potrebu da se pojavlja toliko ume? To je bolest, to je bolest. To nije ništa drugo i to je ono što sam rekao da mu bude dignut rejting. Ništa drugo. Apsolutno ne vidim, ne vidim, evo, zašto moraš kamerama da maltretiraš najstariju Beograđanku i da dolaziš da je snimaš? Dođi sa svojim nekim saradniku, napravite fotografiju, ne morate uživo, ne morate babu da zračite tu jadnu i da sa tim, Bog te pita kakvim se signalima, mislim, zašto mora to da se radi? Zašto? Možeš nešto da uradiš i da se ne vidi. Pritom, ono što treba da, gde treba da se pojaviš i da kažeš nešto, to ne radi. Naprimjer, kad su bili Reporteri bez granica, nije bilo konferencije za štampu posle toga. Bilo je samo šturo saopštenje, gde je on izrazio zabrinutost. Baš me zanima kako se izražava zabrinutost. To mi je uvijek bilo u novinarstvu kada ono kaže izrazio je zabrinut, a ne kako se izražava zabrinutost. Sablazniš se, joj, zabrinut sam. Kako se zabrinut? Tako da, ja to shvatam samo dubokim kompleksima iz mladosti i tom činjenicom da on je verovatno čovjek je ljubomoran sam na sebe, posesivan. I onda mora to da pumpa, da pumpa, da pumpa. Marko kaže, to je jedan balon koji se pumpa, pumpa, pumpa. Dugo se pumpa do duše, ali mora će jednog dana da pukne, ne može to. To mislim da... Mislim, pa nije tajna. Beograd je mali grad, ljudi misle da je Beograd metropola. On je mali grad, sve se zna. Svi znaju da je ta smešna emisija, hit, tweet, smišljena kod njega u kabinetu zajedno sa Aleksandrom Vučićem i mogao bi da povede malo računa o ljudima koji ga okružuju, jer sve te informacije dolaze do nas. I o tome kako lomi kvake kada nije bio zadovoljan nekim stvarima u vladi Srbije, od toga da malte ne na dnevnom nivou dobijem informacije ko je bio i kako je bio. Vi znate da dva puta nedeljno redovno kod njega zajedno dolaze Željko Mitrović i Dragan Jo Vučićević. O čemu pričaju? O rešenju za Kosovo? Ne, razmišljaj samo o tome kako da ga održe dignutog. Pa dobro, ali čini se da na svaki korak opozicije vlasti ima odgovor, pa eto vidimo i da na svaku emisiju se pravi replika emisije na nekoj drugoj televiziji. Eto, napravili su
repliku na satirične emisije sa tom kontravizijom. I šta su postigli s tim? Da li tu ima neke kreativnosti koju ima, pa ima čak više kreativnosti u Markovoj i moje emisiji nego kod njih. A toliko su moćni, toliko su... Pa oni publiku su snimili jednom i ta se emisija snima u praznom studiju, mislim. Pa onda se ubaci kao publika i aplauzi. Čak i to fingiraju. Sve kod njih fejk. Mislim, e sada, meni je bila zanimljiva ta njihova anketa prvi put kad su snimili kao ono Vojvoda Stepa, mislim, Stepa Stepanović, obiće saradnik Aleksandra Vučića, Uroš Predić, tako, to mi bude zanimljivo jednom. Ali svaki put, mislim, ljudi, ja otvoreno sumljam da su to njihovi ljudi koji oni snimi. Zamislite, kad biste vi uzeli kameru i odete na njihov skup podrške Jutki, na primjer, i da ih pitate za Branka Miljkovića, na primjer. Ili Jesenjina da ih pitate. Ili, ne znam, da pitate za bilo koga. A poznatoga, znam, ste manje poznatoga. Kakve biste odgovore dobili? Od ljudi koji govore da su sve to braće po Šešeljevoj liniji, mislim. Ali taj običan svet ne treba ponižavati na taj način. I u tome se ogleda i u onom monstruoznom vređanju koje prevazilazi. Ja otvoren uvek pitan, to sam i puno puta i pisao u kolumni, zašto Dragan Đilas i Vuk Jeremić nisu uhapšeni ako su lopovi, ako su opljačkali ovo državu? Ima li gnusnijeg zločina u zemlji, ako apstrakujemo ubistva, ratne zločine i tako dalje, od toga ukrasti od državu? I pazite, ja kada bi imao, ja dobro, nemam, pa ne znam, a ja kada bi imao 500 miliona, ne bi se bavio ovom zemljom uopšte. Otišao bi u taj palao, tamo gde ajkule nedu ljude, i tamo bih živeo i bolilo bi me ovo šta se dešava u Srbiji. Toliko tih nelogičnosti ima. Pritom, nemojte da zaboravite da je Aleksandar, da je Dragan Đilas bio najveći lopov kad je bio gradonačelnik Beograda, dok ga nisu smenili naprednjaci. Sećite se, lopov, kurir, to je bilo ono. Baš je bilo onako poprilično, isto i Bojan Pajtić, otim od bolesne dece, dece nisu imali šta da jedu i tako da. I šta se dešava? Smene Dragana Đilasa, niko Dragana Đilasa ne spominje. Dragan Đilas postao predsednik Košarkaškog saveza Srbije, nikoga ne spominje. Uze smo mi dve srebrne medalje za malo zlato, na tri na nekim takmičenjima. Onog trenutka, kad je Dragan Đilas odlučio se, onda postaje ne najveći lopov, nego najveći lopov od onog lopova koji je bio dok je bio gradonačelnik. Tako Bojan Pajtić. Gde nam je danas ubica, izdajnik i ne znam šta je sve Saša Janković? Gde nam je? Jer on više nije ubica. Pa ako si ubica, jednom ubica si ceo život. Ne može da budeš ubica dok si u politici, a kad nisi u politici, onda si ne znam šta. Gde? Nema. Znači, sutra vas da istaknu kao nekoga ko se bori protiv Aleksandra Vučića, ja ne znam šta bi vam sve iskopali, šta bi sve izmislili za vas. Onog trenutka kad biste rekli, no meni dosta, ovo ja se povlačim, kakinec, i bi vas zaboravili. Tako da je to mantra po kojoj oni funkcionišu i mantra na kojoj oni reaguju na sve i svakog. Evo sada Sergij Trifunović je u ovoj, da kažem, u službenoj poseti Sjedinjenim Američkim Državama, nikoga ne spominje. Čim se bude vratio, kad bude napisao 2-3 tvita, on će opet da bude rasplan narkomančina i tako dalje. Tako da, to je mantra po kojoj oni rade i to je mantra po kojoj su oni jedini sposobni da rade. Ne postoji nešto drugo gde bi oni... Zamislite vi da oni razgovaraju, sad su oni kao diče tom odlukom, neće mi da pričam. Prvo, niko ih nije ni zvao da razgovaraju. Niko ih nije razgovarao, jer u tom... toj srpskoj opoziciji ima malo pametnih ljudi i znaju da predsednik države nije taj s kojim je treba da se razgovara. Predsednik države bi po našem slovu Ustava trebalo da bude jedan fikus, a premijer je taj koji vodi državu. Kod nas je premijer fikus, a predsednik države je sve i sva. Onda je predsednik mesne zajednice u tom majoru, na primer, gde su doveli Acu Lukasa da peva pred izbore. Vidite vi da vi pred izbore u mesnoj zajednici, koji nisu stranački izbori, to su građanski izbori, da vi se ne kandidujete strankom, nego imenom i prezimenom treba da se kandidujete, stranke ne učestvuju na tim izborima, vi dovedete za te izbore Acu Lukasa da vam peva na lokalnom stadionu, ne bi li pobedili. I dovedete Zelju, Gelju i ostale likove sa tim
simpatičnim nadimcima da rade kampanju da biste pobedili u jednom selu koje se zove Majur ili bilo koje selo u Srbiji. Tako to rade. Hajde da se vratimo na aktualne političke teme. Vi ste u svojoj kolumni dosta toga napisali o patrijarhu srpskom Irineju, s obzirom na to... Pa nije to patrijarh, to je Miroslav Gavrilović, to nije patrijarh. Mislim, čovjek se tako zove, sticajem nekih čudnih okolnosti, verovatno i nekim minulim radom, koliko sam, kada sam se bavio njegovim likom i delom, on je bio jedan od vladika koji je posjećivao Tomislava Nikolića, koji je štrajkovao glađu i žeđu na onoj našoj maloj klinici, kako se zove, gdje je samo bio jedan jedini pacijent, tako da to ima neku predpriču, ali dobro, to je, mislim, ono što ja pre svega želim da kažem, da je crkva, je ovo zemaljska institucija i crkva je podložena svemu onome što je podložena i vlada. I nemam ja mnogo zamerki na ponašanje crkve, crkva je isto kao i ta mesna zajednica. To je jedan organizam, to je nešto što je napravljeno, a vera u Boga je nešto drugo. I ja te dve stvari volim da razgraničim. Naravno, mi odemo u crkvu, odemo na liturgiju, odemo da se pomolimo, odemo da zapalimo sveću, odnesemo kolač, da tako dalje, slavski. Ali ovo što mi danas imamo, to je ovo zemaljsko. I Miroslav Gavrilović je jedan, koliko sam shvatio, obrazovan čovjek, on je završio dva fakulteta i sticajem tih nekih okolnosti izabran je za jednog, prvog među jednakima. I ono što je meni zasmetalo u toj njegovoj priči, koja nije prvi put sada, on to koristi svaku priliku da pokaže tu svoju lojalnost i nekako uvijek posle pokazivanja te lojalnosti Srpskoj pravoslavnoj crkvi se uplati nekoliko miliona evra iz budžeta Srbije. To mi je veoma indikativno, ali dobro. A odakle vam taj izvor, ta informacija? Pa evo sada je saopšteno da je Srpska pravoslavna crkva dobila 10 miliona valjda za evra iz budžeta Srbije. Republika Srpska je dobila 32 miliona. Crkva je dobila 10 miliona valjda za završeta hrama Svetog Save i to se uvijek tako nekako desi. I sada kada ljudi ga stalno upoređuju i ne da ga upoređuju, nego svima nama se često i omakne pa kažemo patrijarh Pavlo umjesto patrijarh ili ne. Koliko je patrijarh Pavla ostavio dubok trag u svima nam. Razlika između patrijarha Pavla i gospodina Miroslava Gavrilovića u tome što patrijarh Pavla nikada nije stao na jednu stranu. On se trudio da stvarno bude patrijarh. On je patrijarh i vama i meni. A ne malo više vama, a malo manje meni. I on nikada nije otvoreno podržao demonstracije protiv Slobodana Miloševića, ali je čovjek normalno video da je bila izborna krađa. I naravno da se stavi, nije ustao i rekao da, Slobodane Miloševiću, vi ste pokrali izbore, nego je stao na čelo kolone koja je probila, bio je toliko mudar da je našao način da se taj kordon probije bez toga da se svrstao na ičiju stranu. Trenutno je trebalo da bude liturgija u Beogradu povodom valjda gradske slave, čini mi se, ili šta je već bilo, i stavio se na čelo kolone, kordon je nestao. Bitno je kako dođete do nekog cilja. Ovaj čovjek je stvarno onako prs u to svom idolopoklonstvu, jer za njega Bog nije onaj u koga mi verujemo, za njega je Bog Aleksandar Vučić i njemu mora da se klanja, njemu mora da se... I eto opet, zašto je prvo rođeni? Zato što patrijarh mora njemu da se moli i njemu da sveti njegovo ime, a ne da radi nešto drugo. I reći, to se ne koristi, to čak ni prvorođeni nije rekao u svom govoru. On u svom govoru, koliko sam ja slušao, nije nešto mnogo napadao. Ni opoziciju nije ni napadao, ni građani, a patrijarh se našao da govori o tome. Izvinite, molim vas, evo ja pitam, da li je loše u 21. veku boriti se za to da mi ovo što radimo sada radimo na nekoj nacionalnoj frekvenciji.
da ja kao običan građanin ili bilo ko ima mogućnost da čuje drugu stranu. U tom modernom svetu, gde u zemljama koje vode ti njegovi prijatelji, Angela Merkel, ovaj predsjednik Francuske, Macron i tako dalje, sasvim je normalno da posle gostovanja predsjednika ili premijera, nedelju dana kasnije ta ista televizija ugosti lider opozicije koji će da govori o tome. To kod nas je nemoguće. Kod nas je RTS brani time da Savez za promene nije parlamentarna stranka. I dobro, sad se desi, ne daj Bože, da nekom od lidera Saveza za promene koji nisu u parlamentu padne cigla na glavu. Saveza za Srbiju, pardon, izvinjam se. Padne cigla na glavu. Vi ćete to objaviti u rubrici Crna hronika, a nećete objaviti na početku. Zato što on čovjek nije. Mislim, to su taka nebulozna opravdanje. To je ono, vi ne vidite, mislim, ono, od trna u oku ne vidite celu šumu ispred sebe, a taj trn vam se zna ko je stavio. Tako da su to takve nebuloze. Mislim, ti moraš da imaš... Čini mi se da je ovaj, ne znam ni kako bih ga nazvao, ali da ispoštujem ovu televiziju pa da budem korektan. Jutarnji je program. Jutarnji je program, naravno, neću. Već sam ispucao svoju dozu agresivnosti. Ali Nebojša Krstić je u jednom od svojih tvitova napisao, baš bih volio da vidi šta bi se desilo kada bi građani upali u BBC nezadovoljni izveštavanjem BBC-a. Pa, evo da iskoristim priliku pa da javno kažem da je jednostavno BBC-u je nemoguće se desi da ne objavi informaciju o protestu. Evo sad smo imali proteste u Londonu, ljudi su nezadovoljni pričom o Brexitu, hoće da se vrate u Evropsku uniju, odnosno hoće da ne napuste Evropsku uniju, pošto još nisu zvanično izašli. I BBC je i dron izbacio, i helikopter, da prikaže koliko ima ljudi. I pustio je to pre bilo kakvog protesta u Francuskoj, u Nikaragvi, u Venecueli. Ne, prva vest je bila taj protest, a ne šta je jela, pila i gde je šetala i koga je posetila gospođa May, britanska premijerka. Ali odgovor na... I nemoguće je da upadneš u BBC, nemoguće je da budeš nezadovoljan njihovim izveštavanjem, jer kod njih jednostavno nemoguće ne videti ono što se dešava. Samo u Srbiji moguće da vi ne vidite da ljudi prolaze pored vas ili da ga vidite u 20. Meni je bilo tragično kad sam slušao kolegu Zorana sa RTS-a koji kaže, pa vi možete da budete nezadovoljni. Ja bi pitao tog Zorana da radi u bilo kojoj televiziji, slobodnoj, kao urednik vesti, koja bi mu vest bila protest u Beogradu? Da li bi bila prva vest protest žutih prsluga u Francuskoj zbog povećanja cene goriva od 7 euro centi, ili bi mu bila prva vest da ljudi u Srbiji u 21. veku se bore za slobodu? Kada govorimo o protestima, da li vidite najavu eventualnih izbora u junu, kako je predsjednik Srbije to najavio i sledeće godine kao odgovor na protest? Ja sam mislio da on, bio sam ubeđen da on neće da raspiše te izbore. Nije ih raspisao, on je najavio da postoji mogućnost i da je on jedini bio uzdržan na sednici Srpske napredne stranke. To ću tek da pričam, to sam tek naoštren za tu temu, ali ja sam mislio da on jeste nešto, ali je i nije glup. On nije glup. I on kapira jako dobru situaciju u Srbiji. I zna da bi sada raspisivanjem izbora samo ojačao opozicioni pokret u Srbiji, jer bi nam svima dao vetar u leđa na ovakve izbore, niko ne bi pristao da izađe. Znači, bojkotovali bi izbore i to bi bila jedna, ja očekujem, jedna opštenarodna fešta bi bila po ulicama Srbije protiv tih izbora. Međutim, ima žestok pritisak među svojim partijskim prijateljima koje ne uvažava mnogo, da se mi razumemo. E, i onda dolazimo do te sledeće situacije. Imamo tog Ali Babu i njegovih 50 razbojnika u tom predsjedništvu. Prvo mi nije jasno šta će ti 50 ljudi u predsjedništvu. To je ono ko Stalin, ono Mao Tse Tung ili ovaj Kim Jong-un. Či da pokažeš ti tu predsjedništvu. Cela SFR je imala 8 članova predsjedništva. 8. 22 miliona stanovnika imalo je 8.
on ima 50 i kusur članova predsjedništva. Pa dobro, treba. Pa mislim, ajde. I sada 51 čovjek prisustvuje sednici tog predsjedništva, 50 glasa za, 1 glasa uzdržan. I nije doneta odluka. Ta 50 za, ne, nego je jači taj jedan, jedan taj je jači od ovih 50 jedan za. Jedan uzdržan. E, sad ja razmišljam, protiv. I pisao sam za moju lokalnu novinu Glas Podrinja, kolumnu, vi naprednjaci, drugari naši prijatelji sa one strane linije, vama ne treba veći dokaz da živimo u diktaturi od toga. 50 vas na predsjedni, ja bih volio da vidim statut po kome, kako se glasa, kako se donose odluke u predsjedništvu Srpske napredne, mora da imaju statut neki gde piše čim imaju u statutu predsjedništvo, to predsjedništvo nešto radi, nešto odlučuje, mora da bude navedeno da li dvotrećinska, da li prosta većina od broja prisutnih. Kako oni donose odluke? Znači, to mi ono deluje kao vi i ja odlučimo da idemo na Borsko jezero na letovanje, ali klinac od 2 godine kaže neću ja, a ja hoću da idem na Havaj. I onda mi onda ne odemo nigde na letovanje jer je klinac odlučio da se ide na Havaj. E, znači, gde ćete veći dokaz za ono za što je narod Srbije na ulicama? Gde ćete veći dokaz diktature, da vas 50 ne vredi, ajde da je bio barem protiv, pa onda protiv, pa oko ono malo se uplašiš, i znaš šta, ipak je šef protiv, znaš on, nego njih 50 je za, a ovaj je bio samo uzdržan i odluka nije usvojena. I tražio je on malo, pa se, to se mnogo elegantnije radi, ja koji nisam političar, izašao bi rekao, vidite, stav predsjedništva je da se ide na izbore, ja sam zamolio svoje drage kolege da imaju razumevanje, da imamo ovo ono, donećemo odluku uskoro. Nego on rekao, njih 50 je glasalo za, ja sam bio uzdržan, nismo doneli odluku, moj uzdržan glas je jači, bitniji od svih njih i nemaju ni šta tu da se pitaju i da razmišljaju mnogo, vidjet ćemo šta će biti sa izborima. E sada, njegova ideja je verovatno da do juna meseca razlaži, odnosno do trenutka raspisivanja izbora razlaži, jer da se ne lažemo, ovi su protesti dosta naporni i za organizaciju i za samo sprovođenje. Gledajte, ok, ovde u Beogradu svake subote se organizuje, treba organizovati u više od 100 gradova i opština u Srbiji te proteste, treba naći govornike, treba sve to malo naporno i znate, ljudi imaju svojih obaveza, drugi mnogi budu priprećeno, budu zaplašeni i tako dalje, ali u ovom trenutku moje skromno mišljenje je da broj učesnika na protestu uopšte nije bitan. Bitno je da taj plamen gori. Taj plamen slobode gori. Dobro, šta hoćete da kažete? Hoćete da kažete da eventualni izbori koje je predsjednik najavio za jun treba do juna da oslabe proteste, opoziciju, iscrpe resurse. Ti izbori, ako bi, oni ne bi mogli, oni bi bili otprilike krajem aprila najkasnije mogli da budu raspisani. Sad ti trebate do kraja aprila da protestujete i dalje, a najavljen je za 13. veliki protest, mada ja... Ali već smo čuli najavu da će 19. aprila biti... Da, on pravi kontramiting. Ma ne, to je ta Viagra. To je ta Viagra. Dakle, tu će doći do prebrojavanja. Pa, oni će da se prebroje tu, ali ja hoću da kažem jako bitnu stvar. On je svojevremeno rekao da je 23 ljudi protestovalo u Gračanici. Jasno i glasno želim da kažem da je tih 23 ljudi u Gračanici mnogo hrabrije, jače, važnije od svih tih ljudi koji će 19. doći. Znate šta znači u Gračanici 23 ljudi izaći na protest protiv Aleksandra Vučića? Ne možemo mi to da znamo. U onakvoj tamo, ili u Kosovskoj Mitrovici, u onakvoj atmosferi nasilja, linča, ubistva, ubili su Olivera Ivanovića tamo i vi sada izađete, drznite se da izađete da protestujete tamo. Ti ljudi, njima, kada dođu neka vremena, treba ih popisati, treba im dati zaslužene penzije nacionalne, jer tu hrabrost koju su oni ispoljeli, tu vrstu patriotizma, da su u takvoj sredini i u takvoj situaciji zalažu za slobodu, to je nemerljivo. To je nemerljiv doprinos
demokratizacije ovog društva. Možeš ti da dovedeš desetine hiljada autobusa. To ti je ucenjena publika. To je preplašena publika. To je publika poput one stoke koju dovedeš pred klanje u one obore i ambare pa ih ogradiš i koji ne znaju šta će biti sa njima. Žao mi je što koristim takve, ali to je to. Da li znate da u Šapcu postoji trg koji je ovoliki, kao ovaj sto, a on je njih strpao u ovakvu usku ulicu sa zgradama da nemaju levo, desno, napred, nazad, gde da idu. Pozadi su stajalo obezbeđenje. Oni su dovedeni tu. Na sreću ništa im nije falilo. Nastavili su turneju dalje. Ali, kažem na sreću, on im ništa nije uradio, samo ih je dovoljno tu da ga čuju. Da li vi znate da on u Šapcu se nije pozdravio sa ljudima iz SNS-a u Šapcu? Pogledao ih nije. I tad će takvi ljudi da dođu u Beograd i da mu pruže podršku. On drugačiju podršku ne može da ima. Da li vi mislite da bi u bilo kom gradu u Srbiji protekla tri meseca ljudi imali snage, znanja, umeća, želju, volju da iz subote u subotu, petka, četvrtka, kad se skupljaju, izlaze zbog njega, a da nisu ucenjeni. Ja to ne znam. Evo, imali su sada ovo kao idemo za Beograd, Vučiću, Cara i tako dalje. Koliko ih je bilo? Gde je ta masa? Nema, brate, ako ne daš autobus, džabe, prevoz, sendvič i vodu, naviko si ih. Ajde, tog 19. ako im ne bude dao sendvič, na primjer, fore radi, kaže, izvinite, braći i sestre, nemamo para na računu, nije legla uplata, moramo bez sendviča, pola ih neće doći. Ima tu ljudi, naravno, koji će glavu i život da daju za njega, ali to je to, to je merilo snage. 23 ljudi, hrabrih, naspram desetine njihovih. Šta čekujete da će biti 13. aprila? Opozicija je dala rok i dala jasne zahteve. Lakše mi da kažem da sam siguran da neće nijedan zahtev biti ispunjen. Dobro. To, nemamo uopšte dilemu oko toga. Ja očekujem da 13. bude lep dan, da se mi okupimo, da napravimo neku lepu šetnju koja bi bila zanimljiva da bude obogaćena nekim aktom građanske neposlušnosti, nenasilni naravno, da vidimo kakva će reakcija države biti na taj skup i da nikako taj plame slobode posle tog 13. Sada kada govorimo o građanskoj neposlušnosti, često možemo čuti da je ona legalni vid borbe, ali da predsednik Srbije najavljuje hapšenja zbog kršenja zakona. Pa dobro. Pa i nije nikakav problem biti uhapšen. Šta je problem biti uhapšen? Vama ne bi bio problem. Ne, apsolutno ne. Mislim, gledao sam baš pre neki dan film Noć duga 12 godina, čini mi se da se zove. Film o trojici revolucionara u Urugvaju. Tamo kad je pobedila vojna hunta, kad je ugasila demokratiju, svi ti levičari su bili pohapšeni i vojna hunta je odlučila da uzme 12 taoca. Oni su bili zatamničeni, ne daj Bože se desi neki politički atentat, neko ubistvo, neka diverzija, oni su taoci i oni će biti streljani. I njih su selili iz zatvora u zatvor. Zabranjeno je bila im komunikacija, zabranjeno je bilo da stražari komuniciraju sa njima, oni nisu imali u tim zatvorima, u nekima nisu imali ni krevete, nisu imali ni odeću, nisu imali ni nešto naročito hrane i tako dalje. 12 godina su bili u tom zatvoru i ono što obično biva na kraju tih filmova koji su rađeni po nekoj istinitoj priči, izađe tekst, kakva je sudbina bila tih ljudi. Jedan od njih je postao najpoznatiji dramaturg i dramski pisac i uopšte pisac Urugvaja. Drugi je postao neki narodni poslanik i ministar odbrane i umro je na 2015. godine, čini mi se, na mestu ministra odbrane. A treći koji je malte ne poludeo u tom zatvoru i pričao je o tome kako su mu sadili antene u glavu, kroz uši i zahvaljujući jednoj doktorki koja ga je onako ipak podstakla da krene pravim putem i da izdrži, da se bori, nije kraj, nije daleko, ima smisla ta njegova borba i ta njegova žrtva.
Treći je postao predsjednik Urugvaja i to je onaj najpoznatiji, najsiromašniji predsjednik na svetu što je bio. I on je jednom prilikom rekao, ja ću da parafraziram, ali da jednostavno nemamo pravo nikada da prestanemo da se borimo za ono što verujemo. Tako da ne postoji te žrtve, ne postoji ta žrtva koja nije vredna položiti je, govorim o ličnoj žrtvi, ne mislim sad ajde idite vi pa ginite, a ja ću da dođem umjesto vas pa ću da, nego govorim o ličnoj žrtvi, ne postoji da ne vredi ono za što se borim. Ako treba da nas uhapse, neka uhapse. A da li mislite i da su građani spremni na tako nešto? Mislim da nisu. Mislim da nisu. Ja uopšte ne zanemarujem uticaj tih pet nacionalnih televizija i tih nekoliko tabloida. Znate vi koliko je to pokvareno? Vi ne možete da imate danas novinu, a da ona ne košta. Ne znam koliko košta. Danas je koliko, 40-50 dinara, Blic je, ne znam. Danas je 50. Ne znam koliko je Blic, pošto i mi u redakciji dobijamo novine, pa ne kupujemo, pa ni ne znam koliko koštaju. I onda vi dođete sa... Ja mislim da je isto cena. I onda vi dođete sa novinom od 20 dinara. Da. Pritom, ono, stavljate cecu, jecu, kecu, mecu, pecu, mislim, na naslovne strane, ono... Sa velikim naslovom. Pa da, koristite fenomenalne srpske izraze da pojačate taj uticaj i onda onaj običan čovjek koji je navikao da kupuje novinu, koji ne može kupiti Politiku, već je na osnovu su 50 dinara, onda kupi taj Informer, a taj Informer opet ne postoji matematika, ne postoji ta zakonitost brojeva, taj tiraž koji može da 20 dinara opravda, on dobija od svake opštine u Srbiji kroz ove, kako se zovu, ovi konkursi za finansiranje projekata, medijskih projekata dobiju od svaka, od države, Bog te pita koliko dobiju od tih državnih firmi koji se tu reklamiraju, dobije pare i on meni sada glumi tu, jel, kao nešto. I kako vidite, znači, uticaj je ogroman. I sada vi tamo vidite da je bilo 10.000 ljudi, on kaže bilo 1.000. I to ponavljaju kao mantru. Onda dođe Vučićević na PIN, kaže 1.023 ljudi, onda dođe Pera. 1.023. I onda ona baba sedi i kaže, da, 1.023. Ti sad pokažeš sliku. Nekoliko njih je reklo. Te pokažeš sliku, ono, prvo nema gde tu sliku da vidi baba, ali kad bi videla sliku, ona bi rekla 1.023 ljudi. Jer nema druge strane. Osnova svakog novinarstva je druga strana i to Aleksandar Vučić jako dobro zna. On je ukinuo drugu stranu i onda kaže, padaju protesti, oni su nasilnici, oni su fašisti. Zamislite vi kažete nekom da je fašist. Da su nasilnici. Pa ja nisam čuo da je neki funkcioner Saveza za Srbiju ili bilo koje druge opozicione stranke da je volkao i želkao i ljubkao žene po svojoj opštini ili da je organizovao napad na garažu i na parkirani Mercedes u Grocku. Ja nisam čuo to. Mislim, možda je neko to i radio, ali mi ni to nismo čuli. I onda smo mi nasilnici što nosimo pištaljku i... I vi ste nasilnik, vi također idete... Da, fašista i lopov, da. Ja idem, ja ne odbijam pozive, jer nema mnogo ljudi koji hoće da idu da govore i mislim da nemam pravo, ako se borim za nešto, da nemam pravo da ostane. Na protestima govorite kao novinar ili kao građanin? Kao novinar, mislim, ja sam novinar, jesam građanin, ali sam novinar, tako budem i predstavljen. I meni malo nervira to, znate, kao ono, ja sam novina, ne bi ja smeo tu da se pojavljam i tako dalje. Zbog objektivnosti. Zbog objektivnosti. Kako ja da budem objektivan? U situaciji kada jedan majmun uzme i isključi struju u kablovskom operateru da ljudi u njegovom mestu ne bi gledali emisiju koju je on glavno te... Ajde mi kažete kako da budem objektivan? Pa zar nije ta televizija? Ta prva televizija, taj lik sa Kopernikusa koji je kupio Baja. Pa ne treba on prvi da ide tom jutki da iščupa uvo. Alo bre čoveče, ti si meni bre leba uzeo jer si mi zabranio da ljudi gledaju emisiju. I ti tražiš od mene da ja budem, kako da budem objektivan u situaciji kada nema druge strane. Prvi sam bio koji je
govorio, koji je vikao na ono što se dešavalo za vreme Tadićeve vlasti prema nama novinarima. Prvi sam dizao bune protiv te Jasmine koja je, Jesse koja je zvala i pitala i tražila, insistirala. Ko si bre ti da me zoveš? Pa sam koliko njima puta lupio slušalice kad sam radio na B92. Ne možeš bre ti mene da zoveš i da mi određuješ šta je kako. Znate, zovu iz jednog kabineta, kažu, jel može naš da bude prvi u prilogu, onda zovu iz drugog kabineta, jel može? Ne može. Ne može. Kako mi odlučimo, tako će biti. Tako čovek kada postavi situaciju, onda. A ne poput Zorana sa RTS-a koji kaže, pa dobro, vama se možda ne sviđa kada i koliko je to emitovano. Pa postoje valjda neki novinarski zakon, neka novinarska pravila koje su nas učili da ono što je najvažnije ide prvo. A nisu najvažniji bili protesti u Francuskoj, da budu prvi hit, a da informacija o protestima u Beogradu bude u 23. minuta. Sada su i novinari, ali i sve druge, i svi drugi građani su apolitični, pre svega iz nekog revolta zbog preletača koji su bili 2000-te aktualne, pa kao ja nisam ni u jednoj stranci, ja nisam opredeljen. Ne, nisam, ovo sada je nisam u stranci, nisam član jedne stranke. Vi niste kao i, također. Da, kao i svaki drugi građan koji ide na izbore, imam pravo da glasa za koga hoću. Mislim, mnogi bi se iznenadili kada bi rekao za koga bi ja sad u ovom trenutku glasao. Ali ne borimo se mi da Dragan Đilas ili da Boško Obradović ili Vuk Jeremić ili moj gradonačelnik Nebojša Zelenović dođu na vlast. Ne, to je zamena teze. Mi se borimo da dobijemo pristojnu i normalnu zemlju. Borimo se za ono za što su se normalni evropski narodi odavno izborili da imaju normalnu i slobodnu zemlju. Borim se za to da sutra, kada tog prvorođenog više ne bude bilo na vlasti, da imaju pravo ti njegovi da govore na televiziji. Ja se zavitlavam sa Markom pa kažem kada mi jednog dana budemo bili u prilici da radimo emisiju na nekoj televiziji sa nacionalnom frekvencijom, pošto pretpostavljam da će se otimaju za nas kada dođe sloboda. Prvo koga bismo doveli u studio je predstavnik opozicije. Baš da pokažemo to da moraš. Prvi bismo sutra napadali i kritikovali onoga koji bi došao na vlast. Jednostavno, više niko nema pravo da se ponaša ovako kako se ponaša Aleksandar Vučić. Niko više nikada neće imati to pravo. Možeš ti da imaš svoje aktivnosti i sve, ali ja ću kao urednik da odlučim da li će dnevnik da mi počne sa babom od 100 i kusur godina ili će biti nešto zbiljnije. Mnogo se priča poslednjih dana o tome i vi ste neko ko posećuje proteste. Da li vama smeta isticanje ovog ili onog? I da li vama smeta to što je trebalo ili nije trebalo ući na RTS? I da li ima vođa proteste ili ne? Da se ne lažemo. Upad na RTS je vrsta pritiska na novinare. To da se ne lažemo. Svi govore o tome kako je to smišljena akcija, a ja možda mogu da okrenem priču pa da kažem, možda su ovi namerno pustili to. Možda su namerno, ono, izvolite, uđite, posetite nas, onako kao fol, malo ćemo, ali možda su oni to namerno uradili da bi se desilo to što se desilo. Ne, nije, ne sme niko da, tu se slažem sa Ivom Bakićem, znaš, ako uđeš u zgradu državne televizije, onda ulaziš da preuzmeš vlast, to je već puč i tako dalje. Ima milion drugih stvari koje bi uradio pre nego što bi upao u RTS, ali to se desilo. I mi nekada umemo malo da progledamo našoj opoziciji kroz prste, ali jednostavno toliko je slaba da bi sada mi tom pričom da je Boško preuzeo proteste, da se ovi drugi ne slažu, da se oni sada biju, tuku i tako dalje. Ja mislim da to ne stoji. Ja sam zato da se protesti radikalizuju građanskom neposlušnošću, koja može, ja ne znam zašto nije prošla ta ideja, dosta je bilo reči o tome da se, na primjer, na jedan protest ponese đubre i da se ostavi ispred gradske skupštine, ispred RTS, mi smo RTS gađali jajima, sad ne treba gađamo jajima, treba nađemo nešto, neki drugi vid borbe, je to bilo pa prošlo, idemo dalje. Valjda smo im sada inventivniji nešto, znamo šta kako, vidimo kako se radi. Znači, ne nasilno samo, jer oni su mnogo jači od nas. U njihovim rukama je vojska i policija. Te priče, preći će oni na našu stranu. Čekali smo mi 10 godina da pređe policija na našu stranu sa Slobodanom Miloševićem i te kad su videli da nema dalje, prešli su. Tako da ja, nije ni njihovo da prelazi sada, ali jednostavno ne smiju da biju narod, da biju decu bez ikakvog
povode, ovaj moj drugar, jedan od ovih zdrenjinskih fantoma, on je čovjek podignut i ubijen od batina. Znači, nikakav ni otpor nije pružao ni ništa, ubili su ga od batina. On je onaj momak koga biju kada skidaju rukavice pa ga udaraju u ćošku zgrade RTS-a. Zašto? Kada je čovjek su izvukli, spusti ga do. Tako da, ja u te neke velike revolucije više ne verujem, 21. vek, ali zato verujem u kreativnost. Verujem u to da možemo da nađemo način i tog 13. da im se onako smejemo. Da ih smeho, oni to ne kapiraju, oni nisu, on ih to nervira, to ih živcira, ta satira i sve ovo što mi radimo, što se sprdamo na njihov račun i tako dalje. Dobro, to će biti predstavljeno kao vid od nasilja, zapravo. Oni će sve da predstave. Nije više ni bitno šta oni rade. Bitno je to da su, nažalost, u Srbiji rovovi iskopani. I vi onoga koji gleda Pink sa uživanjem ne možete da ubedite da je zemlja okrugla ako vam ovaj kaže da je zemlja ravna ploča. Vi ne možete njega da ubedite. On mora da ide na dezinfekciju, dezinsekciju, deratizaciju da bi bio sposoban da nešto drugo ukapira. Ali treba ovaj plamen držati upaljen. Mi možda nećemo uspeti da uradimo ništa sada za mesec, za dva, za tri, ali ako budu ti izbori, bojkotovat ćemo. Pa onda neka ono objašnjava svojim prijateljima u Evropi i svetu zašto neko bojkotuje. Tako da nikako ne sme taj plamen da se ugasi po meni. Završavamo. Malo sam se raspričao. Ne, čekam da vam postavim još jedno pitanje. Ajde, izvolite. Slobodno, da. Hvala za reč. Ako želite da me pitate, ako me pitate to, onda ne. Da li satiru koristite, naravno koristite u kolumnama, u emisiji, ali da li ste ozbiljniji na govorima, na protestima i gde vas možemo čuti, gde ćete pričati? To je kono toliko turneja, ono gde nastupate ovih dana. Ljudi kada idemo pa govorimo po Srbiji, očekuju da čuju nešto i onda ja za početak nikada ništa ne čitam, jer mislim da je ta vrsta komunikacije je malo problematična, jer nema kontakta prevelikog. Interakcije, pardon. I onda ja volim da pričam iz glave i onda uvek volim da se malo i našalim i uvek gledam da spomenem i našeg Čaleta i to. Ali šta hoću da kažem? Ja ne dam nikome da mi dira u ove proteste. Svim srcem sam uz te proteste i idem i govorim svuda gde ti neki sudi kao neće doći kod nam. Ne mogu, nema kada, mislim. Zakažite za ponedeljak protest pa ćemo doći. Nije problem. Ali želim da svuda kažem da svi oni koji hoće da se izbore nešto, da love u mutnom, koji hoće ovo da mi naruše, ja ih sve oteram lepo u tri lepe šargarepe i jednostavno ne želim da bilo kakvim pričama neko umanji značaj i vrednost ovih protesta. A što se tiče mojih kulturno-umetničkih nastupa, u četvrtak možete da me gledate u Obrenovcu. Dobro. Nastupam u 19 sati u Obrenovcu. U petak sam u Pančevu, a u subotu sam u Sremskoj Mitrovici. Pa dosta gust raspored. Pa mislim ono, kako da ne izađete u susret ljudima, tako da... Kada možemo očekivati novu kolumnu u danasu? U utorkom ide kolumna. Ono što ja već zakazujem i te termine posle 13. I to smo krenuli. Utorkom izlazi kolumna u Glasu Podrinja. Petkom je emisija na televiziji Šabac Dobar loš zao, nedeljom je kod vas u 6:30. Gosti sledeće emisije bit će nam pomenuti fantomi iz Zrenjanina, da nam malo pričaju kako je to u Apsani. I da vidimo da li su se oporavili. Ba jesu, oporavili su. Oni su čvrsti, jaki momci. Par šamare, par pesnica, udarac u glavu, nije to ništa. Sve to prođe. Ne prođe nešto drugo. A nama stvarno ostaje da ne pokleknemo jer nemamo na to pravo. Mnogo vam hvala. Ovom porukom ćemo i završiti vaše gostovanje. Hvala i vama na pozivu. Poštovani gledaoci, slede najvažnije vesti, pa se vidimo za nekoliko minuta u studiju. Gost programa biće Marko Bastać, predsjednik opštine Stari Grad.